Ma, ja sam Elena, dobrodošli na novi čelenč. Dobrodošli u moj novi čelenč. Dana čelenč je balon čelenč. Kako da vam kažem, bio mi je jedan nosilac. I tu mi je stavio poklon i dobila sam ovolike balone, mogu ih ima. Dva su, ja da sam dva nešto, kao, ako niste videli u drugim videima. Ako želite da vidite još ovakav video, samo komentarišite, sad ću vam ja reći pravila. Pravila su, znači, moramo, tu mi je, tu ja merim koliko je sati na telefonu, koliko moram sati, znači, do, pokazat ću vam ja dok li izdržim. Znači, idemo do 5 balona. Ne, do do 4 balona. 1, 2, 3, 4. Do 4 balona imamo. Eto. Jedno, ne znam šta ću vidim. Balon, ma sad je vidjaj. Vi ste vidjeli? Evo, jedan ima i mnogo, znači. Ovo je rozi. Imam beli, dva bela. Jedan crveni. Ima mnogo rožih. Ne, mnogo ima ovih plavih. Evo. Eto. Ajde krem da ne dužim. Ćao. E, samo krenemo u ovom videu. Sad smo se jedan balon. Ne vidim koji je, da vidim izlačim. Pink. Ne možemo, nisam za ovo zato što su spojeni, naše sam iz nogice. Tako zato. Pink, prvo krećemo sa jedan. Krajmo, 3, 4, sad. Ovo je lako sa jedan. A? Eto, jedno moje bake. Pa vidi koliko je lako. Koliko je lako? Koliko je lako sa jedan, sad imamo sa dva, pa tri, pa četiri. Koliko je lako? Koliko je lako? Lako, lako, lako. Lako, lako. Nadam. Do 8 minuta sam. Treba do 10. I sad krenim sa dva balona, da vidim koji je to. To je pink i plavi. Pink i plavi. Pink i plavi. Evo ih. Možda će ovo biti lako, ali možda neće. Ljudi, meni ovo nije lako. Gotovo. 4 sekunde. Sad imamo sa 3 balona. Koje je to? A da. Plavi. Plavi. I rozi. Jednu sekundu. Sad imam četiri. Vidi se četiri. Gotovo. 2 sekunde. 1. I samo da vam pokažem što sam dobila.
dječaci, nemojte da mi se rugate. Zato što ja volim Star Wars. Gledala sam, sad ću gledati još malo kad se pojavi drugi deo. I iznaći se za ručak. Doneo deda mraz. Evo ja evo ugulim. I Jedi je ona mala ona. I da, evo. Evo mi pozadi, vi volite ovog sigurno i ovog. Ovog je onaj pibap, šalim se pibap. Ili nije pibap, zaboravim kako se zovu. Sigurno ga volite, onog okrugog. Ja ga zovem kao pibap. I sad moram vidim kako se ovo otvara stvari. Bilo je rano ujutro pa nisam mogla da vam sniman kako sam otvarala poklone. A bilo je lep, bilo je iše 6. Možda više nisam tražila da puno bit. Puno. Puno ih ima. Tek u onoj kutici dole malo je. Da vidimo kako se ovo stvari otvara. E, lako je. Samo ovo treba da se provuče pa da otvoriš. Ja kako izgleda unutra, ja sam vidjela to. I ovdje piše Star Wars drugi deo. Ovakav će vam biti drugi deo i imat će ga ovaj. Će ovaj. On zove Classroomist. Eto, i ovako se drži. Ima ovako ručkicu i za jelo. Znači, to je samo za jelo, nema više ništa. Eto, to sam sad pokažem. Vidite, samo pogledajte ove stvari. Ove, malo se pogledajte. Ja vratim.